А штабило? А где самый крупный? А где маленький крупный? Нормально. А где крупный? Вот так ли си ти тако глуп дошо меѓу нас паметни Срби, а? Из Енглески. Из Енглески. Слушай, Ќерко, да не насрчаш на моју ќубу, на моји дезели, на моје масажерке. Абе, пусти ти! Ајде, молим ќе проби. Нормално. Ајде, ајде, проби. А докази ти, врати се таму у Енглеску, па тражи у Енглеску.